mucho amor a mí. Tak, oj, moj, kućo, nema, šta ti je to? Veruj mi, samo ti zapeo je to. I tako je uglavnom i krenulo. I onda smo mi to širili preko telefona, preko YouTube-a, slušali, ja slušao ovo za epaciju i tako smo dospeli večeras ovdje. Zahvaljujući vama za hvala, podršku još jedan put. Dajte ritam, ljudi! Yeah.